plus, pazi sad ovaj apsurd, plus da sam se opteretio savršenstvom, ja bi morao njima da napišem, ja se izvinjavam, promašio sam fokus, moram danas da re-shootujem, onda bi morao da re-editujem, kasnio bi dva dana i dobio bi loš feedback da sam bio odgovoran. Ali zato što sam lenja pičtina, ja sam dobio fenomenalan feedback. Bili su u fazonu bravo. To, ovako, dešava mi se da žurim sa projektima pa da ga pošaljem nezavršenog. Ali mislim da je velika prednost da pošalješ projekat nezavršen. A reći ću ti zašto. Zato što mislim da većina ljudi u našem, pogotovo u našem domenu, se optereti nekim konceptom savršenog videa. Znaš šta mi se desilo? Evo, Baba Jaga, slušaj sad ovu rečenicu, probaj da ovo istetoviraš sebi u glavu. Ja mislim u 100% slučajeva, kada sam požurio sa projektom i kada sam ga poslao pre vremena, u 100% slučajeva mi se desilo da mi klijent kaže top, hvala. Zato što zaboravljaš jednu stvar, ti si snimatelj, ti si videograf, ti se baviš time. Tvoj klijent se uglavnom ne bavi time. Dešava se kad imaš ono malo zahtevnije klijente i to sve, naravno, to sve jasno. Ali najčešće ti radiš sa ljudima koji nisu profesionalci. Ti ukoliko imaš osnovni nivo kvaliteta koji nudiš svojim klijentima, ti ga zadovoljiš, to je ono, pošto smo svi iskompleksirana džubrad, ti taj osnovni nivo kvaliteta uglavnom zadovoljiš, pa recimo, na 80% onoga što je u tebi u glavi, na 80% projekta tebi u glavi, ti si na 100% projekta klijentu u glavi. I onda ti daš 90%, ali nisi 100%, ali si dao 10% više od onoga što je klijent očekivao. Moja preporuka je, ono što ja kažem opet svima, ja ne nudim 100% kvaliteta, ja nudim 100% reliability, u smislu 100% da možeš da računaš na, da će se desiti ono što sam rekao da će se desiti, nudim 80% kvaliteta i nudim 6 puta više proizvoda nego što cela moja konkurencija može uopšte da ponudi. Zašto? Zato što nudim 80% kvaliteta, ja mogu da pružim 4 puta više. A s obzirom da je ovo činjenica što sam rekao, da pošto smo svi iskompleksirani, svi hoćemo perfekciju, na naših 80% smo mi već na 100% što se tiče iz klijentove perspektive. Zato što mi smo profesionalci, mi sebe znamo najbolje i znamo šta može najbolje, kako može najbolje da izgleda. Evo, na primjer, ja sam završio projekat, jutro sam submitovao projekat koji je trajao 2 meseca. Promašio sam fokus u celom videu, nije mi faca u fokusu, bukvalno mi faca nije u fokusu. To je najosnovnija greška koju čovek može da napravi pri videoprodukciji, znači da ti glavni subjekt videa ne bude u fokusu, da bude mutan. I šta sam uradio, s obzirom da već poznajem klijente i industriju i sve, puca mi submitovao sam video kao, brate, car i dobio sam feedback, dobit ću bonus od firme. Kapiraš šta hoću da kažem? Znači, dobit ću bonus. Mrzelo me da snimam ponovo i dobit ću bonus za to što me mrzelo da snimam. I otišao sam na reku da se sunčam danas. Mogao sam da provedem dan snimajući. Plus, pazi sad ovaj apsurd. Plus da sam se opteretio savršenstvom. Ja bi morao njima da napišem, ja se izvinjavam, promašio sam fokus, moram danas da re-shootujem, onda bi morao da re-editujem, kasnio bi dva dana i dobio bi loš feedback da sam bio odgovoran. Ali zato što sam lenja pičke, ja sam dobio fenomenalan feedback. Bili su u fazonu bravo, hteli bi samo, bukvalno je bilo, da li bi mogao da nam pošalješ email tvojih menadžera kako bismo ti obezbedili spot bonus, to ne znam šta je, to ćemo da vidimo, jako sam uzbuđen povodom bilo čega što se zove bonus u kontekstu korporativne videoprodukcije. Znači, bio u fazonu, da li mogu da dobijem email tvog menadžera kako bi mu poslao pozitivan feedback, kako bi vam dali spot bonus. Zato što sam bio lenjo đubre. Tako da to opterećenje koje ti imaš, to, brate, zajebi.
Znači, ukoliko je, zato kažem, uvijek se fokusiraš na funkciju videa, a ne na sam video. Jer sam video možda i unapređuješ zauvek. Zauvek, bukvalno možda produciraš jedan video zauvek. Jedan video 10 sekundi možeš zauvek da radiš. Ali, brate, fore je što ono, ako on zadovoljava funkciju, on zadovoljava funkciju i to je to. Tu se završava, razumeš?